Vučić je rekao da odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine mogu i moraju da budu unapređeni, pre svega kroz značajnije ekonomske integracije. U odgovoru Dodiku istakao je da Srbija neće ni na koji način zatvarati granicu za ljude iz Republike Srpske, bez obzira na epidemijsku situaciju u Srbiji i Srpskoj. Naglasio je da je Srbija pomogla značajnim finansijskim sredstvima Republici Srpskoj, poslednji put u iznosu od 20 miliona evra, te da će nastaviti da pruža svaku vrstu ekonomske i finansijske podrške našem narodu. Kako se navodi u saopštenju, Srbija smatra da je Dejtonski sporazum koji je potpisan na današnji dan pre 25 godina u Parizu moguće promeniti samo uz saglasnost sva tri konstitutivna naroda i dva entiteta, uz činjenicu da Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i ni na koji način ga nije i neće narušavati. Dodik se danas sastaje sa ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejom Lavrovom, koji sutra dolazi u zvaničnu posetu Srbiji. Značajna tačka njegove posete, kako je saopštio ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Bocan Harčenko u intervju u Novostima, biće paljenje večne vatre na groblju oslobodilaca Beograda.